Gospodine Nikoliću, dobar dan. Dobar dan. Nastavljamo hod za Belim anđelom. Bili smo u crkvi u Staničenju, napravili tamo priču i dogovorili se da danas budemo ovde da posetimo Belog anđela, koga ćete vi, koliko sam razumeo, uskoro preseliti u Pirot. Razgovarao sam sa gospodinom Častovom. A sad ću vratiti na početak. Gospodin Časov je to pomenuo, ali da napravimo uvod kako se došlo do ovog. Glavni krivac je Beli anđel. Onog momenta kada sam i ja preko organizacije u kojoj radim došao do te informacije, naš provereni prijatelj Dragan Mitić, profesor doktor, je također dopunio to saznanje. Otišli smo na licu mesta i jednostavno smo bili zatečeni onim što smo vidjeli. To što smo mi vidjeli, lepo je profesor Dragan napisao u knjizi Tihovanje Belog anđela. To je nešto što na najbolji način opisuje i Belog anđela koji nije nametljiv, koji nije nešto što ja znam što insistira da bude pojavljen. Čekao je svoj trenutak, čekao svoj trenutak, on je tu. 7 vekova je on pohranjen u crkvi u Staničenju i eto imali smo tu privilegiju i zadovoljstvo i sreću da, kažem, se udruži Časlav Solić, Dragan Mitić i, kažem, mi smo bili logistička podrška gradske organizacije Penzionera Pirota. Zahvaljujući strukturi, našoj kadrovskoj strukturi, što želim non stop da potenciram, mi smo veoma brzo došli do zaključka da trebamo da učestvujemo u tom poduhvatu i eto nas u finale, odnosno predfinale, da kažem, ovo što se radilo 2 godine, pojavi se i bude prezentovano i nadamo se inspiracija i svim drugim pirećancima. Razumio sam, rad je bio, kako da kažem, pionirski. Jednostavno smo pomoću štapa i kanapa krenuli. Entuzijazam koji je postojao samo je rastao svaki put kada dobijemo nove informacije tako, o kvalitetu i o vremenu i o nekim osobenostima koje ovaj naš pirotski Beli anđel, odnosno Staničinski, ali moramo i mi malo da ga prisvojimo, pokazujem. Naime, dečanski Beli anđel iz Meleševa ima svoju autentičnost, takođe i ovaj naš. Ono što je nama zapalo za oko, znači ovo nije kopija Mileševskog Belog anđela. Beli anđel po suštini je nešto što je poznato svima, da je to svetlost, da je to neko ko donosi lepe stvari, vodi računa o svima nama i tome slično. Ali, kažem, kod Mileševskog krila Belog anđela nisu u ovoj formi. Čak su i ona spuštena. Dok je naš Beli anđel tako pokazuje krila papirjasta bela koja idu u nebesa. Kada su od ozdo došla, spustila se vama i kažu, ljudi, mi smo tu, mi ćemo vama pomoći, ali potrudite se nešto i vi. Tako da, kažem, pokazuje tu autentičnost i mi kada smo krenuli, bojali smo se tako da ne bude to kopija. Kada smo razumeli da nije kopija, evo da smo već dobili vetar u leđa i krenuli tako u ovaj poduh. Na sreću, to je trajalo koliko je trajalo, ali kažem, kada god smo otišli u crkvu, je Časlav Solić je morao svaki dan, svaki detalj da uhvati. To je bilo zadovoljstvo gledati ga. Jednostavno, kada se popne na skelu, stavi onaj papir preko originala freske i svaka linija mora da bude na svom mestu. Znači, ovo je jedna autentična kopija te freske koja pokazuje svu dražu, dobrotu i poruku ovog. Da, to su karakteristike, ne bih o tome mnogo sa vama. Već o samoj organizaciji jeste, pretpostavljam, vi sa Draganom Mitićem krenuli. I Časlavom, znači to je tandem koji je neodvojen. Dakle, vi ste razumeli sve ovo, Dragan Mitić kao istraživač. Sledeći u celoj toj priči bio je gospodin Časlav, on je uradio i mi smo ovde. Šta sad dalje? Dalje. Pa ovo je prvi put da će Beli anđel napustiti svoju postojbinu iz Jelbotine.
Mi smo pokušali onoliko koliko smo mogli da afirmišemo i da pokažemo široj javnosti, ne samo u Pirotu, mislim da će Pirot biti veoma brzo pokriven, ali kažem, malo je to obzirom na ono što, na ovu snagu i na ono što treba. Privatne veze smo koristili maksimalno, tako da već imamo razumevanja iz Sremskih Karlovaca sa teritorije Vojvodine, što je interesantno, na primjer. Danas je ponedeljak, ja mislim da će jedna TV prezentacija biti u sredu u Nišu. I kažem, već smo na poziciji da se možda drži promocija i u pravoslavnom domu u Nišu. Treba reći tako da pre nego da je Časlav krenuo ovo da radi, da smo to da je dobijen blagoslov vladike Niškog, da može dođe u crkvu i da kažem uradi ovu kopiju. Takođe, istraživačima ne treba nikakva dozvola. Draga Mitić je krenuo u istraživanje i kažem to se evo vidi rezultat toga posle dve godine. Sama priprema je bila veoma komplikovana. Znači da se prvo loše termine mogu upare, recimo tri karakteristike: slika, istraživač i gradska organizacija inženjera, ali uspeli smo. E, posle toga kada je urađena kroki Belog Anđela, Časlav je lepo zaseo u svojoj Jelbotini, koju nikako ne napušta. Vi ste uradili, Dragan Mitić uradio, vi ste uradili, Časlav je uradio. Šta dalje? Šta danas tokom dana? Šta sutra? Šta narednih dana? Promocija u Nišu. Nije valjda bilo normalno da promocija prvo bude ovde? TV promocija, ali puna prava promocija gde će oba autora... Ne, ali Beli Anđeo je dobio promociju na našem portalu i reakcija je velika, ali je to jedna mikro priča. Tako je. Da, mene ovde kao Piroćanca interesuje da Beli Anđeo eksplodira iz Pirota. Krenut će iz Pirota, prava i ona originalna prezentacija gde će biti oba autora prisutna, na primjer, prva će biti u Pirotu. Vidjet ćemo kako da pozovemo možda i neke druge istoričare koji će također na neki način dati svoj doprinos. Tako. A kažem onda na medijima i na svim drugima, tako ljudima dobre volje da to idemo širom Srbije. Znači, ovo što se sada dogodilo, znači mi ne možemo čekati. Čekali smo, prvo Beli Anđeo je čekao 7 vekova u staničenju. Mi čekamo 2 godine ovamo što radimo i sada svaku priliku treba iskoristiti da se afirmiše, pokaže i prezentuje. Biće i u Pirotu. Pirot je pokazao određen interes, istina skroman, ali kažem, vjerujem da će tako pod svetlom Belog Anđela to da se nastavi. Da, dobili ste blagoslov od episkopa. Sve ovo nije rađeno čisto vašom voljom, već ljubavlju, to razumemo. I ja sam objavio da je u završnici monografija, da je gospodin Častav, evo gledamo, završio posao. Sledi nam veliki praznik, slava grada. Pretpostavljam da će Beli Anđeo ušetati u grad i osvetliti Pirot tog dana. Hoće, da li će biti baš za veliku gospodinu, dan pre ili dan posle, u svakom slučaju će biti, ali što se ono kaže, vidimo da je Častav pripremio po jednu rekejicu, da ne zapiramo rabotu, kako kaže Piroćanci. Ja sam spreman samo da... Prema tome dajmo da mu damo prilike. Dakle, Beli Anđeo dolazi 28. na veliku gospodinu. Beli Anđeo dolazi danas, to znači danas ponedeljak, tako, i imat ćemo tako... Jer ga mi sad vodimo za Pirot. Tako je, to je njegov prvi izlazak, ali kaže ja sam počastio. Da ne zapiramo samo rabotu. Samo malo. Ajde, živeli. I Beli Anđeo neka leti. Neka leti. Što dalje i do što više ljudi. I da ne zapiramo rabotu. U zdravlje. Živeli. Da smo živi i zdravi, bit će u redu. Dobre vam rakija. Da stavimo kapi za kapu. Još i ne smo pošli, nemoj njih steruješ. Pa ne da ja... Dobro, vi, gde ide sad? Gde leti Beli Anđeo? Beli Anđeo ide na promociju u Pirotu, tako, bit će pozvan predsednik crkvene opštine u Pirot, bit će pozvan direktor turističke organizacije u Pirot, direktor muzeja Pirot, tako da vide ovo i da... No, to je nemoguće da ne prođe dovoljno, ne treba da dođe u Pirot. Kad će biti to? Pa ja se nadam za... Možda danas će biti to sigurno, danas će pozvati.
Pozvaćemo ih. A gde će biti u? Pa u galeriji, u muzeju? Biće u takvoj kancelariji gradske organizacije penzionera Pirota. Jednostavno mi smo... Da. I to ćemo pozvati, vjerojatno ćemo organizovati konferenciju za novine zvanično, ali kažem, red je da Piroćanci, dakle, preko zvanične institucije upoznamo sa ovim i da kažem u nekom trenutku, obzirom da je poznato da će gospodin Časlava tako pokloniti svoja dela, pokloniti svoja dela Pirotu, dakle, mi smo već počeli neke razgovore da eventualno se otvori legat u Pirotu, što ne znači da mora da bude samo tamo. Neke načine se gatnici su date, ali ostaje tako na vlasniku ovih freseka i ovih umetnina da konačno da svoj sud. Jednostavno kažem, sve ovo zaslužuje mnogo više pažnje od svih, najviše od nas samih Piroćanaca, jer kažem, poenta je da i ova kopija freske i istorijat ovog Belog Anđela i crkva u Staničenju i epiteta koje imamo mali Jerusalim, da se to obogati, da se to obogati i da jednostavno na mapi turističkoj cele Srbije se kaže da jugu postoji nešto. Gospodine Nikolić, uzeli ste mi reč, upravo sam želeo da pomenem mali Jerusalim. Vladan Vasić kao gradonačelnik i njegovi saradnici pružaju punu podršku i predsjednik crkvene opštine pružaju punu podršku hramovima. Vladika Nikolajević je rekao da smo mali Jerusalim. Zar nije, opet ja, Čačko, zar nije bilo normalno, gospodine Časlave, da vaš beli anđeo sleti u kabinet gradonačelnika ili u svečanu salu gradske uprave? Ja ću vas korigovati tu. Ako bi to bilo u kabinet nekog pojedinca, to bi mali broj ljudi mogao tako da to poseti, da vidi... Dobro, u svečanu salu. I svečana sala zna se tako da je nekako i suviše oficijalno za možda takve situacije. Znači, prava stvar su manastirinos. Tako je, znači gde ljudi mogu... Gde puno ljudi u svako vreme mogu da... Dobro. Ovo što će u vašu gradsku organizaciju, neću da otvaram problem, ne treba svojatati, vi ste ovo radili za grad, a ne za vašu organizaciju ili za nekog drugog. Tako je. Prvenstvo da mogu svi Piroćanci i ceo drugi svet u svako vreme da vide tog anđela. Za sada samo na našem portalu koji ne reklamiram sad, a sve ostalo... Kako se dogovorite? Završavam razgovor. Hvala vam.